Poštovani gledoci, dobro večer ovog četvrtka 6. juna 2024. od 21 čas i nekih 5 minuta. Družimo se uživo poslije duže vremena na TikToku u 56. izdanju treće sezone emisije Relax. Moje večerašnje gošće po prvi put gostuje ove sezone, a gostovala pre nekih godinu i po dana ukupno, Bojana Đorđić. Uskoro će nam se pridružiti pevačica, tako da čekamo Bojanino uključenje. Pa da započnemo ovo 56. izdanje emisije Relax. Evo mi je Bojana, pa ćemo je pozvati. Gde si Bojana, dobrodošla. Evo me, čekaj, čekaj. Malo kasnim, ja se izvinjavam na startu, ali nadam se da je sve u redu. Ćao. Ćao, draga moja, kako si? Divno, radno, ali super. Ti? Odlično. I ja divno, radno i sve nekako da završim sezonu, pa se desi osoba poput tebe, koja mi je draga i ne mogu da ne ugostim. Razumeš? E pa hvala ti, treba. Tako Meni je, je a... uvek divno da dođem kod tebe. Pa da ti nešto kažem, mi se baš i dugo nismo družili. Pa Neiskreno. nismo, ja mislim, Godinu prošle dana. godine, ja mislim, da. Prošle godine u januaru isto smo bili na TikToku. Evo nam ga Mičko, pozdrav za Mička. Tada ste mi zajedno gostovali. Jeste, Sad da. ćemo na početku reći da je on izdao svoju prvu pesmu, a tako? Tako je, upravo je izašla njegova prva pesma, zove se Bravo. Sinonim za tugu i bit će ih još mnogo, hvala Bogu. Tako komentarišite, Apsolutno, šerujte. vidi, tako je. A kada očekujemo tvoju prvu pesmu, ako se može sve? Ja, e, moja prva pesma stoji već godinu dana. I to Ja. je balada i sve sam kao čekala, ajde, neću prvu da izbacim baladu i sad me je Mičko podstakao da, pošto je i on izbacio, rekao, ajde, izbaciću, ali naredne će biti brže, tako da će uskoro biti i moja. Dobro, hvala za tapkanje, ljudi, samo nastavite da tapkate i to je to. Idemo polako na prvu rubriku, pošto mi dugo nisi gostovala, pa i ove rubrike nismo imali. Ovako, prva rubrika, jao, imaš društvo, pa to je prelepo. Roksi, dođi. Duša malena, pogled, meni dugo niko nije sa psom gostovao. Prelep Evo, je. ovo je Roksi, ženka je. Ženka je, divno, divno, baš lepo, baš lepo. Koliko je stara? 7 mjeseci udomila sam je i divna je i dobra je, hiperaktivna je, Svaka ali čast, no. dobro. Svega na kraju. Kažem, krenut ćemo sa prvom rubrikom ili-ili. Prošli put si birala između koleginica, sada između kolega. Ko ti je bliži, draži i sa kojim bi sarađivala u duetu? Ja molim da ljude ne šalju, već da tapkaju, da ne šalju zahteve, jer je ovo emisija sa Bojanom. Ona je moj gost večeras i niko drugi. Tako da... Komentarišite. Komentarišite, šaljite giftove Bojani, moj dragoj gošći. Za malo da kažem mojoj koleginici. Dobri smo. A inače, Mičko me, sad kad si rekao koleginici, Mičko me zajebava da sam Suzana Mančić i ima jedna anegdota sa svirke, ali nema veze, to ću ti nekad ispričati. Hajde, možeš, čekaj, polako, kako teče Ajde, emisija, ajde. nećemo zaboraviti. Idemo na prvu rubriku ili gdje ćeš od nekih svojih kolega, pevača, birati ko ti je draži, bliži, sa kojim bi možda sarađivala u duetu. Dakle, prvi par kaže, Bojan Lexington ili Sale Tropico? Bojan Lexington. Zbog čega, Bojan? Pa ne znam, mislim da mi je onako malo približniji energetski. Mada ne znam, iskreno ne poznajem nikoga od njih lično, ali mislim da onaj. Slušaj drugi par. Sergej Četković ili Vlado Georgijev? Uf. Vlado Georgijev. Nešto ga dugo nema, ne znam šta se sa njim Ma dešava. ne znam šta se s njim dešava. On mi je onako nekako, Vlado, onako kralj. Znaš, ono, kaže sve što misli i baš ga briga. dobro. Sljedeći par kaže Nikola Rokvić ili Bojan Tomović? Dobre su ti ove ili pitalice. Bojan Tomović. Zbog čega, Bojan? Pa evo, reći ću sad, nekako mi je Nikola Rokvić
Fake. Nemam ništa protiv njega, stvarno svaka čast, ali ne znam, ne nemamo isti. Dobro, bar si iskrena. I svaka čast. Uvek. Uvek. Poslednji par kaže Mirza Selimović ili Amar Gile. Amargile. Dobro. Pa kaže Bojan Lexington ili Vlado Georgijev. Vladu Georgijev. Bojan Tomović ili Amar Gile. Amargile. I na kraju Vlado Georgijev ili Amar Gile. Pa Amargile. Opet približniji je muzički žanr mom. To bi bilo kao ono, to ja na pustoj plaži, onaj duet sa Jelenom Kostom, to bi je sada bilo. Dobro, Da. dobro. Jel bi videla sebe pored Gileta u duetu? Da, mislim da bi to čak bilo zanimljivo, da, što da Ona je ne. čak zaredio sa duetima i sa Ivanom Selakovom, tako da super su pesme, zaista. Jeste, slušaj, nikad se ne zna. Eto, Nikad. sad si mi dao dobru ideju, tako da. Ja ti lepo pokažem. Pozdrav za gledalce, trenutno 130 na For You. Pozdrav za naš For You, naravno. Tako da idemo ovako. Kaže jedna pesma za početak. Jel možemo da se raspevamo? Video sam cover za pesmu Slavice Đukteraš. Jel Aha, može, dobro. to na Mi se suvo? sviđa. Sviđa mi se, šta da pričamo o tvom pevanju. Izvini, molim te, kad si mi... Pa bit će još kavera, eto, tako da svi koji gledaju, zapratite me na Instagramu, na Zapratite Bojan TikToku, svugde, tako je. bit će sad u buduće još dosta kavera. Može, hoćeš s početka ili samo refren? S početka, molim te, pošto Ajde. volim tu pesmu. I ja isto obožavam Slavicu Ćukteraš, kraljica, pozdrav za nju. Čujem imaš novu ljubav, zove se kao ja, sudbinu njenu sam doživela. Neka te ime njeno na mene podsjeća, nek ti bude ista kao ja. Hteo to ne hteo, zvaćeš je mojim imenom i dok je miluješ, u tebi živim skriveno, uzalud je da ne misliš na mene, uzalud, jer tečem ti kroz vene, uzalud je, sad ljubiš mesto mene, uzalud, jer tečem ti kroz vene. Sam ja malo umorna, ali dobro, šta je tu je, zaređala sam Dobro. radni vikend i Ma nedelja. samo da se radi, svaka čast, ja pratim te, vidim da se da radiš, respekt, zaista. Što se tiče pesme, šta si mi rekla, kada možemo očekivati? Pa u narednih možda 2-3 nedelje, onako mislim Dobro, i tako baciću brzo. da čisto kako da kažem, eto da je izbacim jer više mi predugo mi stoji, tako da eto. Dobro. Idemo na neka lična pitanja koja te prošli put možda i nisam pitao, ali čisto da vidimo ko je Bojana. Šta smo rekli, datum rođenja ne mora godina, može samo dan i mesec. 19.2. To je riba. Neko kaže da sam vodolija, neko kaže da sam Dobro. riba. Da, ali ja mislim da sam više vodolija. Mislim nekako onako, baš imam karakteristike vodolija. Dobro, tapkajte ljudi. Idemo dalje ovako. Kaže, nadimak. Pa Boki me zovu, ono, kolege Boki. Da. Dobro. Dobro, divno. A vidiš, na primjer, ti si žensko, ali ne ljutiš se što imaš kao muški nadimak. A da li te neko zove Bokica? Pa ima, da, Bokica, Boki, ali više Boki, valjda, zato što je onako skraćena varijanta. Dobro. Sada ćeš mi reći ovako, koja je tvoja životna podrška? Pa ja. Sama Pa sebi. ja, ajde da kažem. Porodica, Bravo. prijatelji, Mičko, eto, spomenuću Mičko, on mi je Mičko, baš dobar ti ste drugar i kolega. stvarno dugo Da, prijatelji. Mičko mi je kao brat, eto, stvarno, dosta ono i sarađujemo i zajedno i radimo, tako da eto. Divno.
Dobro, da li pored pevanja posjeduješ još neki hobi? Volim da igram. Volim da igram, ali nikako da krenem na neki ples, ali pre sam išla. Kad sam bila mala, onda sam išla na neke plesove i to. Ali kad bude bila nova pesma i novi spot, ta će biti igranja sigurno, tako da. Hvala za ove koji gledaju, koji tapkaju. Pozdrav za njih, naravno. Dobro, TikTok ili Instagram? Hvala, TikTok. Josipa. Pošalji i... Hvala vam, nema veze, to je sve. Tako je. To je Instagram, zbog čega? ne, TikTok. A TikTok, izvidi, nisam te čuo. Da, TikTok zato što, pa ne znam, nekako realniji je. Dobro. I viralni, rekao I bih. viralniji, Evo, da. šalju Josipa. Hvala, Josipa. Hvala puno. Hvala za tapkanje, samo nastavite. Dobro, ukoliko si imala muzičkog uzora, ko je to bio? Pa ne znam, onako od svakog sam po nešto kupila i sa naše scene i ajde da kažem strana scena. Nemam jednog idola, volim različite karakteristike od svakog, eto, ajde tako da kažem. Dobro, nemaš određeno. Okej. Da li imaš ritual pred izlazak na scenu, pred nastup? Šta je ono što uradiš? Pa raspevam se malo, ajde to da kažem. I to je to. Mislim, nemam sad ništa specijalno. Tri stvari koje bi ponela na pusto ostrvo. Bar jednu osobu, da ne poludim. Ali neko s kim mogu da budem. Ponela bi neki instrument. I, pa ne znam, nešto za snimanje, da pravim neku muziku, eto to. Znači, muzika je ipak uvek uz tebe. A šta je ono što poneseš uvek kad izađeš iz kuće? Šta nosiš sa sobom? Pa mislim da ono što i svi, telefon, novčanik, imam uglavnom, sad razmišljam u torbici, tako nešto za pevanje, neke streptolete i Opet tako. nešto u vezi pevanja, neka pomoć, nešto dobro. Da, i to, znaš šta, slušalice, bez slušalica nigde ne idem, eto Da li to. koristiš, da li si pobornik Bluetooth slušalice ili žičanih? Bluetooth, lakše mi je kad vodim i kucu onda da se... Dobro. Da li Bojana ima strah od nečega i od čega ako ima? Pa mu od zmije. Ne znam zašto, mislim ne znam, nikad nisam ni videla sad kao uživo zmiju, iskreno. Možda mi je to samo i onako nešto da se tripujem, ali ne znam, zmije ne volim, eto. A inače ovako nemam strah ni od čega. Dobro, ja moram da kažem da je preko 50 ljudi trenutno na foriju, da smo gledani, iako je ovde retko ko tapnuo, ali hvala za Eto, to. divno, divno, tapkajte, tapkajte. Da. E, sada moram ovako da ti pitam nešto. Veruješ li u muško-ženska prijateljstva? Da li pored Mićka posjeduješ još nekog muškog prijatelja? Iskrena da budem, ja Zapravo sam... kao brata. Hvala Josipa, kaže tapkam životom. Izvini Bojana na prekidu. Tapka u životom, ništa, ništa. Verujem, a mislim da je retko... Da to baš onako moraju da se pronađu dve osobe, znaš, i sa muške i sa ženske strane, ali Dobro. verujem iskreno, čak sam ono sad kad pogledam unazad više imala i muških prijatelja nego ženskih. Dobro. A da li ti pa kada si u vezi, da li ti je nekad neki partner pravio probleme baš zbog toga? Pa možda dok ne upoznaju, znaš. Ali onda kad upoznaju i kad vide stvarno da je to stvarno prijateljstvo, onda ono bude im jasno. A i pretežno sam okružena muškarcima u svom poslu, tako da, znaš, kada sam u vezi, moj partner to prvo treba da razume, pa onda sve ostalo. Poslednje lično pitanje, lično, ajde malo ovako da se opustimo. Stih iz neke pesme koji bi opisao tvoj trenutni emotivni status. Izbriši vetre njegov trag. Smo razumeli. Hvala Josipa za tapkanje, divna si. Dobro. Prošle godine, kao i ove, pozdrav Malina, kao i ove, dosta tvojih kolega, poznatih zvezda, su izbacile albume, kao što Da.
Moji gosti od februara meseca glasaju za album 2023. godine. Glasaćeš i ti. Trenutno je finale, super finale je u toku, tri predloga su ostala. Ja ću ti pročitati predlog, pa ćeš ti podeliti ocene. Hvala za giftove. Wow. Prvi predlog Aleksandra Prijović i album 9 života. Drugi predlog Darko Lazić, album Sve mi smeta. I treći predlog Teja Tirović, balerina. Ocene su ti od 1 do 3. Znači, 1 ti je najmanja, 3 je najviša. Aleksandra Prijović, 9 života ide, koja ocena? Pa 3. 3, tu nema šta da se priča, svaka je čast. Ovaj, i na trudu, i na radu, i na svemu. Baš onako, mislim, nema šta da se priča tu, stvarno, svaka čast. Eto, trojka. Predlog broj 2, album Darko Lazić, Sve mi smeta, ocena? Pa, moram da budem iskrena, nisam baš lepo to preslušala, ali daću trojku. Pošto ali ne... Ali daću trojku, ostali su ti 1 i 2. Znači, aha, no, aha, pa ne... Uf. I ostala ti je Teja Tirović, balerina, samo ti kažem malo. Pa onda Darko neka bude 1, a Teja 2. Eto. I kao 95% mojih gostiju koji su glasali, tebi album godine Aleksandra Prijović, 9 života. Pa jeste. Jeste. Dobro. Da li često pevaš upravo pesme sa tog albuma na nastupima? Da, stalno to. To je ono, kako da kažem, neizbežno ili... Neizbežno. A da li ti to kad dosadi to što se non stop peva? Pa, znaš šta, iskreno i ove nove pesme baš i prijaju malo da osveže, jer generalno, da, znaš, da. Po veseljima i sve to. Uglavnom ide sve jako sličan repertoar, tako da kad izađe neki nov, dobar album i kad ljudi stalno traže, veruj mi, nama pevačima, to bude ono, može. Samo traži da što više. Dobro. E sada ćemo preći na rubriku izazovi. Imaš pet izazova od kojih ćeš izvući tri broje, jedan po jedan. Imaš pravo na jednog džokera, ako ti se neki od izazova ne svidi, da ga zameniš. Prvi broj koji biraš od 1 do 5 jeste? 4. Pod brojem 4, kažem, snimila si album. Naravno, srce za sve koji su tu, koji tapkaju. 3000 već lajkova, hvala ljudi. I hvala tu. Tako je. Isti dan, znači izdala si album, ne možeš da se odlučiš za koga ćeš ga izdati. Isti dan su te na sastanak pozvali u isto vreme Željko Mitrović i Saša Popović. Za kim biraš da se pojaviš na sastanku i za koga izdeš album? Željko Mitrović. Ne. Moram ovo reći ovako. Wow! Jer, možda si druga osoba koja je odgovorila Željku. Svi uglavnom kažu Popović. Zbog čega Željko? Pa mislim... Da, i da bi bilo više slobode u dogovorima samim. Eto, samo zbog... Misliš da je bolji za saradnju? Okej. Okay. Pa da, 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 da. Sljedeći broj koji biraš od 1 do 5 osim broja 4 jeste... 3. Pod brojem 3. Ispričaj nam svoj najveći blam ili anegdotu. Evo, izvoli sada ono što si htela. Možeš. E, bravo, može. Pa ovako, Mićko i ja, pošto radili smo, neka svirka je bila u pitanju, ne znam. I on mene stalno zeba da ja jako ličim na Suzanu Mančić i kao da ja treba i da se bavim, znaš, malo i tim poslom i kao da imam te dobro. Aspekte. A čekaj, samo da te pitam, zašto misliš da je zajebavanje, zezanje ličiti na Suzanu Mančić? Pa ne znam, znaš, pa ne zajebavanje u smislu sad kao da se ja ljutim, meni je to čak ne, i za... Jedna od najlepših žena na javnosti. Tako je, slažem se. Dobro. Nego je meni smešno što on mene za to zajebava, jer ja stvarno nemam, kako da ti kažem, veze s tim, ono, ja pevam i mislim... Dobro. Nebitno sad, mi smo radili svirku i trebalo je da bude neko izvlačenje nekih pobednika, ne znam tačno šta je bilo i uglavnom, pošto me Mićko stalno zajebao da ja trebam nekad nešto da vodim, on je iskoristio priliku i dogovorio se s tom menadžerkom lokala da kad bude izvlačenje da ona mene prozove i da ona predstavi da ću ja da izvlačim te pobednike. Ja nisam imala pojma, mi smo napravili pauzu. Trebalo je da krene izvlačenje i ja samo čujem kako mene ta menadžerka proziva i vidim Mićka koji umire od smeha.
Dobro. i dobacuje kao to je naša nova Suzana Mančić, tako da ja nisam znala šta da radim. Ja ću da vodim program i eto tako i Dobar za to ću mu vratiti. je Mičko, uvek je spreman na humor, svaka čast. Dobro, Jeste. i poslednji broj koji biraš, 1, 2 ili 5? Jedan. Pod brojem 1 kaže, sa kim se estrade nikada ne bi snimila duet? Uf. Uf. Pa ne znam, nemam. Ne, Da ne li znam. znaš da ima neko ko ti nije blizak žanrovski i tako dalje? Pa možda sa nekim, ono, ajde da kažeš, baš onako jako velikim narodnjakom, eto, ajde, ne znam, sad nikome ni ne pada na Ne vidiš pamet. sebe pored narodnjaka. Pa ne znam, ne znam. Ne znam, Dobro. mislim. Dobro, to je to sa izazovima, a sledeća pesma koju ćemo čuti, koja je to? Ajde nešto ponovno. Uf, ajde, evo jedna lepa od Lepe Brene. Ovu pesmu baš jako volim. Znala sam o tebi, znala sve, pala ti na grudi ledene, tamo samo kamen kuca, tu gde ljubiš koža puca. Znala sve i na sve pristala, samo jednom sam zablistala. Nije ljubav sve što vidiš, zato pazi kome zavidiš. Bravo. E, ocenjivala si albume, odgovarala na izazove, vreme je za neka, kako da ih nazovemo, da li bi pitanja, kako smo ih već nazvali, da vidimo šta bi radije izabrala kad bi morala da biraš, da se nađeš u nekoj situaciji. Evo ovako. Kome nikada ne bi pevala, prvo da te pitam, Slavlje, političaru, doktoru ili nekom trećem? Pa to stvarno ne postoji. Zato što, kako da kažem, ako neko Nemaš želi... ovu crnu listu. Nemam, ako neko želi baš mene da čuje i plati onoliko koliko košta, stvarno nemam problem s tim čime Nemaš god... problem te vrste, kao što kaže Dragana. Dobro. Tako je, da, mislim, jer ja opet radim svoj posao i to je to, profesionalac. E sada slušaj, kada bi morala da biraš? Da li bi za istu svotu novca, sumu novca, provela 10 meseci u realitiju ili čistila javne toalete? Evo, buni se pas. Za Da. jedan. Verovatno ne bih volao da bude bez tebe. Pa iskreno, izabrala bih reality, ali reći ću samo zbog čega, inače nisam za to. Bolfe. Ali izabrala bih reality zato što bi to opet više koristilo za moj posao nego da 10 meseci. U pozitivne svrhe. Tako je, da, prošlo bi mi vreme, a Dobro. vreme prolazi svakako, nemam ništa protiv nikakvog posla, ali eto, samo Kada bi zbog toga. morala da biraš, da li bi se radije priklonila nekoj političkoj partiji ili dobila otkaz na poslu? Pa dobila otkaz na poslu. Iskreno ne pratim politiku i ne razumem se u to i onda ono, džabe bi gubila vreme jer stvarno ne bavim se tim. Kada bi morala da biraš, da li bi bila najlepša žena na svetu ili najinteligentnija? Najinteligentnija. Da li si pre Da li bi radije izabrala soluciju brak po svaku cenu ili bolje dobar razvod nego loš brak? Bolje dobar razvod nego loš brak. Dobro. Da li bi sada malo smešno pitanje radije bila ultra riba ili mirisala na ribu? Ultra riba. Dobro. Reci mi ovako, da li bi radije izabrala kada bi morala da biraš da budeš ćelava ili gojazna? Ćelava, naravno. No, mogla bi stavljati Nije perike. nikakav problem, ja sam vodolija, razumeš? Te Aha. lude frizure, luda oblačenja i to ono kao Dobro. normalna stvar. Da li bi radije bilo u vezi sa užasnom osobom ili sama ceo život? Sama. O, lis na vetru.
Da. Pa mislim da je to ono bitno je s kim si. Dobro, idemo ovako. Da li bi radije kada bi se našla u takvoj situaciji prihvatila činjenicu da budeš prevarena ili da ti je prevariš? Pa da ja prevarim. Varala bih, varala. Dobro. Da li bi radije morala, kada bi morala biraš izabrala da budeš alergična na vodu ili na sunce? To je baš teško pitanje. Ne teško. Pa, ne znam, na vodu. Ne znam, u stvari. Da li, kaže jed, meni jučerašnji gost, kaže pio bih pivo. Pa, to je to. Dobro. Da li bi radije izabrala biti nevidljiva ili kontrolisala tuđi um? Pa, biti nevidljiva, pošto realno možemo da kontrolišemo tuđi um. Već. Dobro. Kada bi morala da biraš, da li bi radije uvek dolazila 20 kasnila 20 minuta ili uvek dolazila ranije 45 minuta? Ranije 45. Dobro. Kada bi morala da biraš, da li bi radije izabrala dugme za pauzu u životu ili dugme za povratak u prošlost? Jao, ne povratak u prošlost. Ja baš živim u sadašnjem trenutku i volim život, tako da iskreno ne bih birala ni prošlost ni pauzu, ali ajde Ali neka bude pesma pauza. stoji na jedna, kaže, ne vraćam se ja na staro. Je li tako? Da, tako je. Dobro. Roksi, Kaže bre. dalje. Da li bi, pa želi on da bude u emisiji? E, burno pitanje, slušaj me. Da li bi radi izabrala da govoriš sve jezike sveta tečno ili da razumeš životinje? Da razumem životinje. Bravo, Sava. Da li bi radi uvek lagala ili ćutala do kraja života? Uf. Pa, ne znam. Joj, teško je ćutati. Ali, pa možda bih pre ćutala. Ne znam. Pre bih ćutala. Dobro. Da li bi se radije zaglavila u liftu sa bivšim partnerom ili sa roditeljima tvog partnera? Sa roditeljima mog partnera. Da bi pričala sa njima. Ne znam, izmislila bi nešto. Dobro, ajmo ponovo na lepotu. Da li bi radije izabrala da imaš savršeno lice ili zgodno telo? Zgodno telo. Da li treniraš inače? Kako održavaš liniju? E pa da, treniram, sad sam baš aktivna. Idem u teretanu i skoro svaki dan treniram i to mi dosta pomaže, iskreno. Kada bi morala da biraš, da li bi 7 dana jela samo hamburgere ili samo sladolede? Sladolede. Ja obožavam Da, sladolede. letnji period, odlično. Da li bi radije bila predsednik države ili najveća filmska zvezda? To je tako logičan moj odgovor. Najveća filmska zvezda. Znao sam unapred, ali u vezi da čujem potvrdu. Okay. I verovali ne poslednje, da li bi radije pitanje, da li bi radije koristila tuđu četkicu za zube ili dala nekome svoju? Pa dala nekome svoju. Znači, ti si onako velikodušna i onda bi je bacila. Dobro, divno. Malo smo se Posvima, malo ovako, posvima. malo tako. Šta najčešće radiš? Kakvi su tvoji nastupi? Kog tipa? Pa, najčešće radim sad veselja, proslave, svake vrste, svadbe, punoletstva, krštenja, rođenja, tako da imam dosta posla i eto, sad ću se Bravo. fokusirati Jel radiš na... zajedno sa Mičkom? Ili? Kako kažeš, izvini, Da li nisam te radiš čula. zajedno sa Mičkom? Radim zajedno sa Mičkom, ali radim i sa svima, kao i Mičko, nisam sad ni u jednoj ekipi, bila sam vezana za jedan bend, više nisam, sad sa svima, i super mi je, lepo mi je, tako, i upoznajem malo više ljudi, saradnika, kolega, i super mi je, eto. Odlično. To ti je super, zaista. Hvala za tapkanje mu 5000 lajkova, 5200. Svaka čast, ljudi. Evo ovako, idemo na nastavi niz rubriku. Čitam ti tekst iz neke veoma popularne pesme. 4 pesme su u pitanju, a ti probaš da nastaviš, da dopuniš tekst. Pa Ajde. prva kaže, istinu ti u očima. Ne znam. Šta ja radim sada? Šta radim sada? Šta radim kad gledam u svesku?
Ne piše nego. Ne znam. Mile Kitić kaže, istinu ti u očima čitam, da. Druga pesma kaže, hoću da te gledam. Dok se ljubiš sa njom, da Tako shvatiš je. šta mi fali. A izvini, moram samo da te prekinem, koja je ta prva pesma bila što si Istinu ti u očima čitam, Mile Kitić. Ne znam, to stvarno Jako iskreno. stara pesma, dobro. Treća pesma kaže, da li znaš, da li slutiš? Da ćeš njim tako lada da poludiš zbog Dobro. tvojih golih Da li kolena. slušaš? Aha, dobro, dobro. A, evo sad ću reći Dobro. da će biti taj kamen. Dobro, no Đanino party. I posljednja pesma kaže, nije da ne volim. Da se ljubim i da se malo zaljubim, nije da nisi lep, nije da nisi jak, ali svako ima svoj afrodizijak. Bravo. Da li često pevaš Jelenine pesme na nastupima? Pa pevam, da, volim baš njene pesme. Volim i volim nju jako. Šta kažeš za Tako da. poslednji album Alfa i Omega? Pa meni je to divno, vanvremenski i svaka je čast. Eto, samo ću to reći jer stvarno je uloženo dosta svega i truda i rada i novca i svaka čast. Dobro. A da li si, pošto se nismo tada družili u emisiji, da li si ispratila film o Jay-u? Ne. A u Džeju, da. Dobro, kako ti se čini? Mislim da je moglo malo bolje. Šta je tu falilo? Možda će U biti drugog smislu dela. da mi je falilo malo više neke istine tu. Znaš, malo više tog nekog života. I malo da je drugačije prikazano. Znači, smatraš da je tu trebalo više realnije da se prikaže, Da, istinski. mislim da je trebalo realnije, jer malo je onako, ajde da kažem, napucano i nije to baš sve tako. Dobro, a da li se slažeš sa činjenicom mnogih da je zapravo naslovnu numeru trebalo da bude u muškom izvođenju, a ne u ženskom, Cecinom u ovom slučaju? Pa, mislim da je to dobro odrađeno, taj deo. Dobro. Jel pevaš tu pesmu na nastupima možda? Da, naravno. Da, to dosta ljudi sad i traže Ajmo, i... ajmo refren, jel može? Sada ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejao, mislio da sam luda, da si sanjao. Da. Izvini, malo sam umorna, Ništa, pa... koliko ti se često desi da zaboraviš tekst, evo, na E nastup? pa desi se ovako kad sam umorna, desi se, znaš, jer Dobro, rad... skoro telefoni ima i onda... jeste, ali znaš šta se desi kad radiš svadbe pa pevaš po 8-10 sati aktivno, nekad se desi, ne budemo ni mi baš raspoloženi svaki dan i onda imam bagove, tako bukvalno... Da li si možda imala nekad problem sa nekim gostom na svadbi, u smislu naručivanja pesama, napadnosti i tako dalje? Pa nisam, ja sam baš onako okej sa svima i gledam sve da ispoštujem, ono ako ne znam neku pesmu. Znaš šta, sad sve traže, znaš, moraš da znaš od Nirvane do Silvane, desi se naravno da mi nekad ne znamo svaku pesmu, ali ono, malo objasniš, tražiš neku drugu i bude sve to okej. Stvarno gledam da ispoštujem, mislim da to ljudi vide i onda cene i ne ljute se, eto. Ali to treba da ispoštuju naravno i domaćini, je li tako? Tako je, tako Naravno i goste koji su nemirni. je. Tako je, tako je. Ali nisam nikad stvarno imala problema, eto. Idemo na reklamu, to si već radila ranije, sada ćeš ponovo nešto reklamirati skriveno što se nalazi ispred mene. Može biti predmet, osoba, hrana ili piće. Ja ti postavljam pitanja, ti se potrudiš da izreklamiraš što je najbolje moguće. Bojana... Niko pogleda ovo, sad se smeje u fazonu, je to Bojana, opet Suzana Mančić. Bojana, gde možemo nabaviti ovo nešto? Ovaj proizvod, Evo ga, smeje se. to je to, znači zajebavaće bez ovog ovoga sigurno. Ovaj proizvod možete nabaviti u svakoj apoteci. A samo u apoteci, isključivo. Samo apoteci. Da li mu je cena pristupačna, niska ili visoka?
Cena je pristupačna i zbog toga je dostupna za široke narodne mase i uklopit će se u sačiji budžet. Da li da mogu koristiti oba pola ili samo jedan? Oba pola, čak i deca, manje od 10 Mlađa populacija. godina. Dobro, gde ga možemo držati? Drži se u frižideru. Da li ima rok trajanja ili je neograničen? Rok trajanja je neograničen. Dobro, da li bi ga nekome poklonila? Pa da, baš je to izgodno pokloniti, zato što može svako da to priušti i svako je tu kući ima frižider, pa može, a rok je neograničen, tako da Znači, kupite. pogotovo sad leti, nikako van frižidera. Nikako vam frižider. Znaš mi da imaš predstavu u glavi šta si reklamirala. Ne, da želim da znam. Bluetooth slušalice, upravo ono što ti koristiš, a nije imalo veze sa tvojim reklamiranjem. Dobro, ova rubrika je zato da se opustimo. Evo, u emisiji si relaks, posle godinu i po dana. Mnogo je brzo prošlo, ne znam šta je ovo s ovim vremenom leti. Baš jako brzo, eto, Šta ne za znam. tebe predstavlja relaks? Kako se ti opuštaš? E, pa ja jako volim prirodu, volim da planinarim, da šetam i volim vodu, tako da ili odem u neku prirodu ili odem pored neke reke i tako onda, ili samo mi je dovoljno da gledam i da slušam tišinu ptičice i to mi je onako opuštanje, eto. Divno. Da li možda znaš pesmu od Cece ako te ona odbije? Da. Ako te ona odbije, tuge neka nas spoje, ako ti srce razbije, daću ti ovo moje. I kada ona odustane, ja ću još da se borim, ako ti srce uništi, ja ću da ti stvorim. Evo, izvini, tekstovi. Da kažemo da je ovo bilo specijalno za Malinu Ivanović koja je upravo ušla i tapka i hvala ti puno na tome, to je moja prijateljica. Ja obožavam tu pesmu, baš jako lepa pesma. Tako je Malina, tako je. Kako je tebi bilo ovih 40-ak minuta u emisiji Relax? Divno je, zar je već prošlo toliko? Jeste smo malo kasnili zbog mene, ali tu smo bili. I samo da ti kažem, for you je goreo, poslaću ti screenshot, znači imam koliko su nas ljudi gledali. Tako da ići ćemo uskoro na YouTube-u. Meni je mnogo vruće, jedno čekam da otvorim prozor i da se malo Ja sam u nasunim. zgradi, pa sam I morala da ja sam u zatvorim. zgradi i razumemo se potpuno. Znači, šta bi bila tvoja poruka gledocima? Moja poruka gledaocima je da žive u sadašnjosti i da uživaju u svakom trenutku i da je život lep i eto, to je to. Da vole sebe i sve oko sebe, eto. Nadam se da neće proći godinu i po dana do sledećeg druženja, da već u početku četvrte sezone možemo se družiti, jer ja za nekih nedelju do dve najkasnije završavam ovu sezonu. Tako da, eto, družit ćemo se, nadam se, i da napravimo ponovo onako, ono muzički specijal, kao pre. Može, sljedeći put ću malo više pevati, sad sam, Ne, ne, ajde. sada je opravdano, pa nismo se družili odavno ni sa rubrikama. Kažeš se, to je Da. bilo na početku druge sezone. Tako da hvala ti puno, uvek, kao i uvek i ovog trećeg puta si bila sjajna gošća, zaista. Želim da kažem gledateljima se mi vidimo sledeće srede u novom izdanju. Slušajte Mičkovu pesmu, slušajte uskoro Bojaninu i do sledećeg druženja. Laku noć i prijatno. Hvala i tebi, bilo mi je divno i super si i ljubim Hvala te. ti, Bojana, najlepše i Čujemo vidimo se, se sledeći put. vidimo. Ćao, Ćao. prijatno.